Ne želim da se fotografiram. Ne želim. Da ti pašem jajki. Mnogo ću te naduvam sad. Lazo! Da, bodi ga! Lazo! Sanda, Sanda, viš ti ovo, ja ne moja se prska da bi bio mokar, pogledao. Stefane, osnovno škola bilo ko ne išu ovaj. Ajde, Stefane! A ne škola, brate, ne škola sam se ja zelo kad sam imao 86 kola. Beži! Beži se ću gaći da kad stavim ne da smiješ da ga uzmeš, pomeri se. Ne smijem da ga uzmem, majke. Pomeri se glavu, ću ti šalim. Beži se da! Duže ne stavim! Izdoli, zdraj kameru. Zdraj kameru. A? Zdraj kameru. Da li ne baš? Pozdravi kameru. Gde sam? Pozdravi kameru. Ja bacao. Sad ću da ne stane. Dule! Sad ću da se pojavi. Šta mi se može? Glasno. Znaš neki problem, šta? Kaži kameri, majmo nijak. Ajdi, pederu. Uši ga. Teži kurac, mile, bre. E, mogu te pođe. Doći ćemo 12. Ajde, uđi, prošu. Ajde, krene ovako nas. Ajde, uđemo, ajde. Stefane! Ajde, vidi. Ima ovu lepotu, vidiš. Počni, počni, počni. Treba mogu da se mrde. Gore na nebu, armija prava. Dosta. Može samo ko neko pomoći. Mile! Ja ne mogu da kupujem u poljača više samo zbog njega. Daj da vidim. Bože, gledam.